Да. Због ваших скорошних нелюдских изјава о трудничкој мафији и о женама који су нерадници, па зато рађају децу, савест ме је натрела да вам се обратим овако јавно видео пут. Како вас, бре, није срамота вас и ваше поједине министре? Познајем лично отца троје деце, који се са једном његовом платом много тешко одижу. Његова супруга није никакав нерадник, већ дипломирани правник који због вашег страначког система запошљавања није успела доћи до посла, иако има факултет, јер сте преко ваше странке по разним градовима Србије запослили 70% необразовних људи, што се види у самој Скупштини. Ви уместо да помажете свој народ, ви нас плюете и понижавате. Поклонили сте Сребреници 5 милиона евра који ће отићи за обуку Вехабе и Муджахедина и замало главу да изгубите тамо, а жао вам је да дате за нашу српску децу. Ukinuli ste vojsku, da nema ko da nam čuva granice, a ovim učenicima koji rade po ugovoru dali minimalce koji kad obole po terenima nemaju ni lekove da plate. Doktori u bolnicama nerado primaju bolesnike, jer su slabo plaćeni za vrlo odgovoran posao i za ono za što su godinama studirali, dok vi na vrhu i u Skupštini drmate plate od nekoliko hiljada eura. Je li to realno? Jer je to ljudski? Ne, naravno da nije. Međugradski putevi po gradovima su u očajnom stanju i pod zakrpama, a vi se hvalite kako gradite autoput do Albanije, da kad budu krenuli u osvajanje i pravljenje velike Albanije mogu brže i lakše da nas okupiraju. Čak ste ih evo doveli u Niš, u srce Srbije, da se gostuju sa vama i provociraju majke i supruge poginulih i oni koji su ostali invalidi tokom rata na Kosovu i bombardovanja Srbije 1999. godine. Hvalite se i izgradnjom Beograda na vodi, dok jug Srbije polako i sigurno tone u blatu i u velikom siromaštvu. Konkretno u Nišu, najvećem gradu jugoistočne Srbije, narod jedva čeka subotu buvljak da bi kupio polovno iznošenu garderobu, da bi obukli svoju decu, da ne bi išli goli i bosi i kupili im polovne udžbenike, jer su novi preskupi, i menjate ih svake godine, da ne može da se iskoriste od jednog deteta za drugo ili kao ima treće za koje se vi toliko bunite da ne pomognete. Odreknete se vi, vaši ministri, vaših moćnih plata, pa dođite da vidim da li bi uopšte preživeli sa vašim bahatim porodicama ovde na jugu sa prosečnom platom od 22.000 dinara, a ne od 36 koliko stalno govorite na televiziji, što uopšte nije tačno. Dečiji dodatak je oko 2.600 dinara po detetu, što znači da je za tri deteta ukupno 7.800 dinara. I to je jedino primanje jednoj srpskoj majici sa tri deteta i ne pokriva potrebe ni jednog deteta, a kamoli njih troje. Plata od 22.000 plus 7.800 dinara dečijeg dodatka je ukupno 29.800, što je premalo za petočlanu porodicu, a to znate i vi sami. I umesto da pomognete, vi nas napadate i pljujete. Koristite sistem, napad je najbolja odbrana. Da ne rade ljudi honorarno ukupno sa poslom u firmi po 15-16 sati dnevno, ne bi imali ni za osnovne potrebe. A vi i vaši poslanici i ministri se šetkate stalno negde van zemlje i baškarite po luksusnim hotelima i restoranima, dok nam otimate porez i uskraćujete ljudska prava koja za sve treba da budu jednaka. Verovatno ima dosta žena sa troje i više dece i nekih koji su se udavale više puta i za sobom ostavile po neko dete, a ne samo iz jednog braka, i dece koji su rođeni iz ljubavi, čim se toliko protivite. Ali i tu može da se formuliše zakon, a vi imate dovoljno ministra koji su skupo plaćeni, pa i to može da se reši. Još jednom, na kraju, apelujem.
da nešto učinite i promenite u dobrobit vašeg naroda, srpskih majki i očeva i srpske dece. Ne bojte se ljudi, budimo barem jednom složni. Podelite ovaj video da cela Srbija i ceo svet vidi pravu istinu. Hvala na strpljenju zbog ovog malog dužeg teksta i pozdrav uz sliku srpskog zastavonoše trećeg sina kojem je dva starija brata ubiše neprijatelji srpskog roda.